Pozdrav svim, jer ja sam Iggy Perry, dobrodošli u Rocket League Rumble! Pre nego što krenemo, želim da kažem da sam trenutno noob, ali šta sam naučio gledajući filmove celog mog života? Da montaža vas učini boljim! Tako da je vreme za jednu montažu! I naš prvi meč je krenuo! Fuck, pio sam vodu i sve sam se umokrio, u redu! To nema veze, kao pravi gamer, meni to ne smeta uopšte! I postigli smo gol, zahvaljujući meni! Zahvaljujući meni, molim lepo, okej, smiri se, samo što smo krenuli. Ljudi, lice mi je mokro sve od glupu vodu, u redu! Ja se stvarno izvinjavam na ovoj profesionalnosti, ali spreman sam za svoj prvi meč! Da im pokažem kako se to radi nakon 10 godina vežbanja na planini Chi! Vratio sam se po svoju titulu da im pokažem kako se to radi. Pajte sad ovo, prvi god dat zahvaljujući meni. O, kao što vidite, naučio sam tehniku da letim, ali ne i baš da se vratim na zemlju kako treba. O, znam i da... Bitch! O, brzo, yes, to je dobro bilo, Iggy. O, fuck, ne, ja se stvarno izvinjavam, drugari. U redu. O, nije bilo dovoljno, 10 godina na planini Chi! Nije bilo dovoljno! U redu, teleportacija. Ovo vam damo malo boost, spiri go, zahvaljujući meni, gospod, ali... Okej, nije zahvaljujući meni, neću da vas lažem, ali znate, okej, prosto okej, trudim se ovde, trudim se, koji smo na tabelu, zadnji imamo 0-0-0-0, wow, morat ćemo to jako brzo da rešimo, nego dobro što moj tim vodi, u redu idemo, yes, to je bilo dobro, imamo poen, imamo 10 poena, osjećam se tako uspešno, inače ne znam da li će moje malo srce da izdrži ovu igricu, jer je igrica jako dobra. O, i nema da imam glas posle ovoga, u redu, imamo spike. Bitch. O, ne, ima da udari dole lopta. Neće da udari. Aaaa, go, yes, Iggy player scored, yes. Ipak je bilo 10 godina dovoljno. Na planini Chi. Planina Chi je zakon. U redu, prekinete, ne želim da gledam svoj gol. Znam da sam dobar. Znam, sad barem imamo 160 pojena. Oh my god, moramo da budemo broj 1. Znam da vam roditelji kažu da nije bitno koje ste mesto, ali lažu vas, bitno je. Morate da budete broj 1. Ili ste broj 2. I nikad ne želite da budete broj 2. Okej, udario je loptu. Ovo je moja prilika. Ne, zašto si to uradio? Imao sam priliku, a imao si ovo. U redu, idemo po desnu stranu. Teleportacija. Nemamo vreme za teleportaciju, ne možemo da stignemo. Ne, nemamo to, imamo plumber, Jack. Molim. Idemo vamo sad, pa i sad ovo. Oh, yeah, baby. Oh, to nije bilo baš najbolje. Očekivao sam mnogo bolje da prođe to. Zašto neće da pustiš loptu? Pusti glupu loptu, čoveče moj. Dobri. Ne želim da se kačiš sa Chi čovekom. Koji vežba na planini Chi. Tako imaju 10 puta da kažem na planini Chi. Zato što je dobra planina. Za ime Boga. Okej, možda bude nešto od nas. U redu, nema ništa od nas. Pogotovo od Miloša. Od Miloša nema ništa, on je kriv. U redu, upadili smo tornado, ali nemamo nikog blizu. Pasi go, Iggy. Yes, spasili smo go, zahvaljujući meni. No, dobro, idemo, brush. U redu, ovaj će da stigne pre nas. Ima da udari loptu, ima spikes. Uđi u go. What the fuck, uđi u go. U redu, moramo da pređemo loptu. Da je vratimo nazad, sad, bitch. O, tako je, ovaj je bio jako high skill. O, ne, zašto si to uradio? Nisam morao da dam go, ali bi bio jako lep potez. To je ono što je bitno. O, imamo boost. Help. O, sve u redu. Imam sve pod kontrolom. Bitch, neće da je odneseš, ne danas! Kad je Chi čovjek danas tu. U redu, moramo da stanemo iza lopte. Tako je, o ne, ima spikes! U redu je, ja sam sklonio to. Moramo da se namestimo! Sad! Oh, baby, uđi please! Yes! O, ja ne znam šta mi je danas, sve u redu. O, dobro, pilno sam malo vodu, sve u redu, long sat imamo! Da li smo broj 1, broj 2 smo! To je bullshit, to je malo za Iggy player mora da bude broj 1. Ako nije broj 1, onda je broj 2! A ako nije broj 2, onda je broj 3! I niko to ne želi da gleda! Niko ne želi da gleda Iggy playera koji je broj 2 ili broj 3! Svi žele broj 1! Znam te, Miloše, znam te, čovječe, nemoj slučajno da si se pravio, svi te mi znamo ovde! Bullshit!
U redu, ima magnete, nosi loptu u vazduhu! Zbunjen sam! Moramo da ga uništimo! Bič! Tako je, tako Iggy Pay rešava svoje probleme. O, imamo i šutorn gol. I dalje 460 poena, to je jako dobro. Okej, idemo nazad, prilika je sad! Aaaa, what the fuck si to uradio, bre? Mogu sam da budem broj 1. O, imamo spikes. Sad nam samo treba dobar položaj, treba nam i boost. Okej, malo sam se izokrenuo. Sve u redu. Treba nam ovaj veći boost. Odbranite to, ljudi moji! Sad! U redu, to je jako loše. A beži od mene! Neome! Bukvalno sam eksplodirao! Ima da damo go! Naš go! To nije dobro, idemo vamo sa desno. Po levu stranu! Iggy Pay ide po levi bok, udara loptu ka svom golu, to je jako velika greška. Ne znamo da li Iggy Pay zna šta znači reč futbal. Ili ti košarka. Gađaju za tri, promašili su. Rush! Sve je u redu! Možda budem broj jedan! Budi ki broj jedan! Uradi Ariel nek ili nešto! Čoveče, nemam glas već! Idemo brzo vamo! Ima spikes! Yes, tako je dobri čoveče! Tako je, daj ovom boost! Tako je, to, spasio si go, Iggy! Sad zbog tebe sigurno nema da primite go, tako je, oh yes baby! Ne, ima onda da go! Nemoj da daš go! Ne, ima da da go, zar ne? Ali smo broj jedan, okej! I dalje smo broj 1, 520 poena. To je dobro, 12 sekundi, moramo da održimo to. Da li smo mi na mestu gde možemo da jurnemo ka golu? Ne, nismo, mi smo iza. U redu, nemoj first touch. U redu, to je dobro. Idemo Ariel, bitch. To je bio dobar Ariel. Samo nije lepo ispao. Zostavi loptu, yes. 520 poena. Treba da padne lopta samo. Danas nisam normalan, pogledajte Iggy Pay, pazite sad ovaj drift, sviđu mi se ovi točku, jako mi se sviđu, ljudi, ja sam izgubio glas, to nikako nije dobro, idemo novi match, bitch, 620, Iggy Pay, the real MVP, bitch, 2, 1, krećemo, inače ako moje komšije do sada nisu mislile da sam lud, sada sigurno to misle. Ova mapa mi se ne sviđa baš zato što ne znam da igram na nju. Nije to, prestanite da pričate, ja znam da igram igrice. Povredili ste moje malo osjećanja. Pored moje malo srce. U redu, idemo. To je naša prilika da uradimo nešto. Epic save. U redu, samo save, ali znate, volim da kažem epic save. Okej, imamo i achievement čak. Ja se iskreno jako plašim da moj glas neće ne izdrži do kraja ove epizode. Već je pukao, u redu, Iggy, to je bilo katastrofa, okrivi glas, glas je kriv, jao, fuck, u redu, to je bilo jako blizu, promašali smo loptu, to nije dobro, ja znate šta, moram malo da se smirim, ako želim da sačuvam sebe i svoje glasne žice, moram malo da se smirim, okej, nameštamo se, to je naša prilika, da budemo projeran, uradili smo poprilično ništa, okej, bežite, ne, da ima, ko je kriv? Bitno da sam ja broj 1, iskreno da vam kažem, ostalo mi nije bitno. Dokle god sam ja broj 1, ja sam dobar, molim lepo. Ovo je inače bio jako dobar potez. Go! U redu, imamo da stanemo malo nazad. I nemamo boost. Moramo da se namestimo. Samo smireno, Iggy. Udari lopto vamo. What the fuck se desilo sad? Udari lopto vamo, rekao. Daj mu boost. Yes, zahvaljujući meni je dao go. Gde je asist? To je zbog mene. I sada smo drugo mesto. To nikako nije dobro. Ne želite da budete drugo mesto u životu, već sam vam pričao o tome. Sem ako ne otirete na planinu čijeno... Dobro sam, sve u redu. Sem ako ne otirete na planinu čiji. I sedite 10 godina i vežbate Rocket League Rumble. E onda možete da budete drugo mesto. I samo ako se zovete Iggy Pay. Ne, nije moj ego baš toliko veliki, u stvari jeste. Možda i više od toga čak. Bič! To je bio dobar potez. What the fuck? Okej. To nije bilo dobro uopšte. Ide lopta vamo! Spreči to, čoveče moj! Gde nam je boost? Evo ga boost ovde. U redu, leti Iggy! Playeru, leti! Leti! Stopiraj loptu, tako je. Imamo aerial hit. Nemam pojma kako, ali ga imamo. I dobili smo boost. U redu, spremi se, nemoj da juriš. Nemoj da juriš! I smiri se, prokletstvo. Drugari ima da misle da nisi normalan. A oni već misle da nisu normalan. Gori od ovoga ne može da bude. Znate, kada dodirnete samo dno, ne možete odatle više na dole, nego samo na gore.
To je dobra stvar. To je kada gledate času. Pola punu. Yes, Ariel clear ball. Oh, zašto ne mogu loptu da udarim? Tako je, get the fuck out, bitch. U redu, ovaj je promasio. Oh, u redu. What the fuck? Ah, dobro je, sve u redu. To je bio plan. To je bio plan. Ko je kriv? U redu, moramo da udarimo loptu. Brzo vamo. Ne, spasi je. Yes. Yes! Oh, dobro je, moramo da se namestimo. Bitch! Tako je, gde je moj igrač? Igrači nema nigde, da li smo broj 1, broj 2 smo. Za mnogo nam beži, treba da damo go neki. Da, morate damo go neki, ako bismo hteli da budemo broj 1 u životu. Jer ne želite da budete broj 2. Yo, you motherfucker! Sad postajem ljut! Sreti dole, prokletstvo! Oh my fucking god! To nije bilo dobro. Imano krivimo Krypton. Da, Kryptona imano krivimo. Slažemo se, slažemo se, predlog usvojen. Krypton je kriv. Oh, pazite ovo u chat gore. Thanks, nice shot, what a save. Oh my god, zašto ne iznajmite sobu neku? Devojčice jedne. Oh, ovo je muška igra. Bitch, ako ste normalni, nemojte da igrate ovu igru. To je moj savjet. Nije najbolje, ali znate, barem sam dao savjet. Imamo magnete, uzmemo to. Sad odletimo na ovu stranu. Vuci loptu, Iggy, jao, what the fuck mi to radite? Pa ja ne znam šta se u pola trenutka vremena ovdje desu, u pola trenutka vremena, da li je to bila reč? Da, ja mislim da je bila reč, u pola trenutka vremena ne znamo šta se ovdje dešava. Ja ne znam u stvari, oni najvjerovatnije znaju. Ojo, boost! Oh, yes, yes. Vidite, ja samo idem levo desno i pravim se kao da znam šta radim, inače nemam pojma. Oh, bitch! To nije bilo dobro, to nije bilo dobro, vrati se nazad, vrati se nazad. Back up. Back up! Dalje smo broj 2. Imamo grappling hook. Bitch! Oh, to jako bi bilo dobro da sam slučajno uspio da ga dam, pošto skill mi je na nuli. Bilo bi lepo da sam uspio ovako da ga dam. Kakvi su to zvuci, bre? Brati, vamo! Idi tamo, pogledajte svak, uzima loptu! Oh, u redu. Ja sam plav, u redu. To je jako loše. Oh, epic save, drugari, od strane mene! Ovo nije bio Ariel. Ovo nije bio Ariel igrice, o čemu to pričaš? I ona malo pre bio epic save. U redu, imamo spikes. Zakači loptu, Iggy, zakači loptu. Zakači je, please. Please, what the fuck je ovo bilo pre? Postajem ljut. Zato što sam broj 2, u redu, ali fale nam malo pena nam fale. Još oko 40 pena nam fale za broj 1. I to je ono što je bitno. Oh. Tako je, zostavi sad. Tako je, ući please u go, ući u go pre kad ti kažem. Treba nam nešto, treba nam save, treba nam Ariel! Treba nam epic save! Oooo, sad! What the fuck je to bilo pre? U redu, imamo priliku, imamo jednu priliku, one opportunity! To sees everything you ever wanted! Ne ima onda ga da pre! Imamo assist! Fuck, broj 2 smo! Oh my god, glas mi je nestao, ne znam gde je otišao! Za 130 poena, to je razočarenje, stvarno mi je žao, drugari! Stvarno mi je žao, hteo sam, dao sam se od sebe, drao sam se. Znate, moram da se derem, jer to tako jedino mogu da uspem u životu ako se derem. Ako ste normalni, ne možete da uspete. Pogledajte, ima da daju go. Ima da daju go, overtime. Overtime još uvijek nije gotovo. To je dobro, to je moja prilika. Yes, imamo first touch, to su 10 pojera tu, baby. Oh, da li ste vidjeli taj dribbling? Iggy player ima da da go. Iggy player je dao go. Publika je podivljala. Male loptice na tribinama. Sve u redu, dobro sam. I broj 1 sam. Oh my god, drugari, ako preživim ovu epizodu, znajte da vas jako volim. Ostavite like. Moje zadnje reči su ostavite like. Završit ću ovu epizodu ovdje. Hvala vam puno što ste gledali ovaj video. Ako sad mislite da nisam normalan, pa šta da vam radim? Svaka moja epizoda je ovakva, nije normalna. Gore od ovoga ne možda bude. Tako da sad samo idemo na gore. Hvala vam još jednom što ste gledali ovaj video. I vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao! Da, ljudi su! Bitch! Bitch do davde! Da ima nam bude double kill! Jes, gotovi, svi imaju još jedan dole. I mi njega razvekremo. Mislim da sam zabravio na tebe! Na niku jare, zabravim i gameplay, se vratim i sve vas!